Ćao, čao ljudi, Triki ovdje, ja upravo sam ustao, sad sam šlogiran i zabunjen. Ovaj video vam snimam povodom nečeg baš specijalnog. Ja i dalje ne mogu da verujem da ću to nešto dobiti. U pitanju je, kao što možete da prepostavite sada, poklon od jednog lika koji eto video šta radim, prati moj rad i izrađuje želju eto da mi tako nešto vredno, kažem vredno, meni je ovo jako vredno, pokloni. Ne znam da vam kažem čemu se radi, jer čemu onda ovo snimanje, čemu onda ovaj vlog, video, kako god. Sve o svemu, eto, najavio sam vam o čemu će se danas pričati i šta ćete upravo vidjeti u današnjem videu. A ja idem sada da skuvam prvu jutarnju kafu i da dođem malo sebi. Prvo da pustim neku muziku, da je normalno pre svega. J Dilla mix može. Sad ne znam koliko se vidi, ali dobro, nije ni bitno koliko se vidi. Evo ga. Može. Inače, obožavam da slušam J Dilline bitove. Obavezno poslušajte ovo. Idemo dalje. Biće dosta, možda još malo. Dobro, ovdje je bio kao, kao što vidite, treba da otvorim slušnje. Idemo da stavimo kao. Inače, ova ringla je nešto najbrže. Evo, možete da brojite za koliko će da prokova, bajte ovo. Evo, uzuzim čaš. Evo, bajste vi sad ovo. Evo, brojite. Ništa, Photoshop, ništa sečenja, ovo je najbrže moguće na svijetu ringu. Ajde, otvori se. Jednostavno mi se smučilo i kunem se više sam sanjem ona isti sve manje više izlizam ko protrećena istina. Svežina je u pozitivnim mislima, sahranio sam rane u nedovršenim pismima. Nikada nisam za mjesta u školi, a prvim se da bude bolji. Još uvijek sam u sine ostvarim snovi, bore se više ne bojim, se ne bojim. Nikada nisam za mjesta u školi, ništa ne ubrzam. Sve ide normalno, brzo. Ja se ne krenem zbog svih sranja. Ja sam loš sin, zar ne mama? Izvini, ne ide mi da se promijeni. Iako sam svjestan da sam sve na meni napetli. A neki tvrde da sam prokoc... To je, evo ljudi, gotova je kafa. Kafu pijem bez šećera, naravno, jer... Koja kafa je sa šećerom, objasnite mi. Kafa sa šećerom ne postoje, ljudi, to nije kafa, inače. Idemo da slušamo J Dillu i da vidimo šta ima danas na vestima. Ti imaš da kažeš, Tomice? Šta imaš da kažeš? Jeli? Kaži. Kaži. Ajde, sve što ćeš da se stegliš. Kaži nešto na kameru. Pa kaj šta, šta stičeš? Šta susu? Ajde. Ajde. A nije to za jelo budalo, evo ga. Pokušao je. Jao me nazad ljudi, da vidimo, da prelistamo malo novine. U skafiću da vidimo šta ima novo. Da, najnovija vest je to da je Wade prešao u Cleveland. Konačno su on i LeBron opet ujedinili. Iz onih dana Miami Heata kada su bili najjači. Vidjet ćemo sada ima još tvrdih ekipa. Naravno, tu je Golden State i tu je Oklahoma City Thundersi, koji su eto uzeli Paul George, Carmelo Anthony i na centru s Adamsom. Biće to interesantna ekipa, mislim da će mi to biti nova omiljena ekipa u NBA-u, jer volim Westbrooka, ali eto, toliko mi je čudno ono
što je Wade u Clevelandu, ne mogu, mislim da će biti baš, baš dobra sezona, pogotovo zbog naših igrača, jer ih ima baš dosta, Bobby, Bjelica, Teodosić, Jokić, Marija, ovaj, izvini, Bogdanović, da li još nešto, ne mogu da se to, ajde, Zagorac u Memphisu. Ne znam, možda sam nekako propustio, ali šest, ja mislim da je to stvarno. Tako da bit će veoma interesantna sezona, jedva čekam da vidim i Clippers-e kako će da se uigraju sa Teodosićem. Mada mislim da će biti baš interesantno s obzirom da ima dva divljaka koji lome table i obruče, Jordana i Griffina. Naravno, želim da vidim i Boston kako će se snaći sa Irvingom i to će biti veoma interesantno. Moja jutarnja rutina, volim da gledam hot sauce-ove mikseve i tako da mi počne dan, jer kao što znate, hot sauce mi je omiljen igrač i obožavam da gledam mikseve od Marfrena 3, koji je uradio 11 fax machine, hot sauce, aka fax machine mikseva, imate od 1 znači do 11. I mogu vam reći da tu ima dosta snimaka koje nikada u životu niste vidjeli, koji nisu zagubljeni, nego jednostavno nisu materijal za NBA mixtape-ove i zato mi je pogotovo interesantno, bez obzira što znam sve na pamet kao lektiru, ali tako mi jednostavno počinje dan, jer obožavam da se motivišem preko toga i da na treningu primenjujem te neke stvari i da učim nove trikove, naravno, i da usavršavam stare. Tako da, ljudi, ostavit ću vam, evo, prvi hot sauce-ov mix dole u deskripciji, čisto da vidite o čemu se radi i da vi, naravno, ispratite ovih 11 mixeva. Mi se vidimo uskoro, jer idem sad upravo da se šišam sam sa trimerom. Biće to veselo. Vidimo se. Pa da krenemo. Ok ribo, to što radiš nije zlo, ljubav i to kao fali ti on. To što vidiš te vuče na dno, on je izabro taj put, on je izabro dom. Da li želiš ti san koji sanjaš je san, gde si sama Samantha, seksi grad je samo Fata Morgana. Notna oda, a gde je diploma? Objasni svoj Kevi šta je ulična škola. Jer njega više nema ribo, otišao je. Ortaci su ga skenjali pa nema robe. Probaj da se snađeš, prodaj sve ko zna. Probaj iz početka ovaj put bez poraza. Imaš sve, sve, ali nemaš obraza. Tata šta ti misliš, tvoja mala je sad porasla. Pa sve može sama. Pusti da je vode svetla velikog grada. A ja sve najlepše vam želim, ha. Sve najlepše vam želim, sve najlepše vam želim, ha. Šta god da vas veseli, jo. Sve najlepše vam želim, sve najlepše vam želim, sve najlepše vam želim, ha. Šta god da vas veseli. Još jedan dan, još jedan život. Šta god ti dati, uzmiš isto. Samo daj da te izjede pohlepa i opet. Ništa ljudi, to je to, brickom sam se. Idemo sad da se istuširam, da skinem ove silne dlake sa sebe. Uglavnom to je to, idemo dalje. E tako. Lepo sam se ošišao, sredio, oprao, skinuo ove dlake sa sebe, konačno mi je lakše. Imam ovo s koje sam skinuo 20 kila sa glave, koliko god nisam imao ono bukvalno posebno, znaš šta. Ali osjećaj je nevjerovatan i sada idem polako da se oblačim i da se spremim za kako se zove viđenje sa tim likom i da pokupim to nešto pregledanje. Ajde da se ja sredim, idem da se obučem, da vidim šta ću da obučem, a da vidim da je hladno napolje, tako da ću morati dobro da se obučem iz neki duk s nešto ne znam ja šta. Sada svemu idem da vidim šta ću da vam želim, sve najlepše vam želim, sve najlepše vam želim. Sada što sam inače stomičen i glasan, dosta sam. Šta god ti dati, uzmiš isto, samo daj da te izjede pohlepa i opet gubiš se. A gde je pobjeda? A gde je pobjeda? A gde je pobjeda? Sad moram poskidam ove dlake sa sebe, pošto
kao što vidite nije normalan. Sad se linja, dosadan je ko broj. Idem da vidim koja ću patik izuzmeti. Uzit ću ove. To je to ljudi, idem ja sad polako da pokupim poklon. Vidimo sve usput. Naravno ništa bez kačketa, zaboravio sam to da stavim na glavu i idem da se nađem sa Dušanom. Malo se vozimo liftom. Ja sam se uplavio dok. Bližimo poslednjoj stanici, a to je pravni fakultet. Tamo se nalazim sa Dušanom. A sve ostalo je istorija kada pokupim poklon. I evo ljudi, čekam dalje Dušana, kasnije jedno sat vremena, ubiću ga majke mi. Sad ću baciti i poklon i sve u tri lepe. Šalim se! Ovo, pa ništa, evo šetam, brate, pa da vidim, možda i naletam neko. O! Ko je ovo? Ćao, čao, drugari. Ko je ovo? Da li je to taj izvesni Dušan koji ima da mi da nešto od Boga? Hot sauce, naravno, to je moj Bog. Tako da, evo, našli smo se konačno. Ovo je brat Dušan. Ćao, majstor. Mnogo mi je drago što se upoznao ovu legendu i stvarno, ne znam kako da mu se trenutno odužim, bez obzira što još nisam ni video šta mi je pripremio. Još vam neću pokazati, kasnije ću vam pokazati. Ove, inače, Dušan, predstavi se. Ćao svima, ja sam Dušan. Čime se baviš? Malo muzika, malo tekstopisac. Sad zavisi, svuda lutamo, radi moju muziku, radi, pišu tekstove za druge. Opa, narodnjaci, javljajte narodnjaci, se, javljajte sve, se, povoljan je. Radimo. 1000 evra po tekstu, ja mislim da je to skroz okej, okay, a? Dobro, pre svega. Okej. Okay. Zagarantovan. Imate, ostavit ću vam obavezno ovaj, njegov Instagram account i Facebook profil dole u opisu ovaj, ovog videa. A mi sada idemo da sedemo negdje na piće, da se ispričamo i da vam pokažemo šta je to Dušan meni pripremio. Vidimo se. I evo, sjeli smo, brate, u park da izblejemo, drmnuli smo jednu kafu da se malo bolje upoznamo, ispričamo. Sve o svemu, brate, mnogo sam zgotivio Dušana i evo sad će upravo i meni i vama da ispriča priču kako on u stvari došao do hot sauce-ovog šorca koji ćete vidjeti na kraju priče. Možda počneš, brate moj. Hvala, brate moj, dobri. Jako čudna priča. Malo pre smo nešto kao malo pričali o tome, ali evo sad detaljnije. To je bilo 2007. kad je N2 ekipa dolazila uopšte u Beograd, koliko sećam? Jeste, naravno, bio sam. Gde sam ja već odranije, pošto sam dolazio redovno na utakmice, eto Partizana. Partizana, brate moj. To je to. I odatak sam se dosta zotivio sa novinarem RTS-a. Šarenac. Šareni? Tako je. Pošto sam tu poprilično, kažem ti, ono, se zgotivio sa njim. Dosta sam onako, za mali milion stvari sam cimo njega. Kad god mi je trebala neka prođa negde, ja ga cimam Šaren, jel može ovo, nema problema. Mali, pošto sam ja sedao na tribinama kad je bila, jel te, utakmica, zvano, Stejpa, negde na kraju utakmice ili pred kraj, par sekundi, ja sam trčao s tribina dole preko partera, do Šarenog, jel te, koji je kao ono, novinarski, onaj deo, gde sam bukvalno u zadnjoj sekundicima povukao za ruku, rekao Šareni, ovako te molim, daj neku meditaciju, rekao samo mogu prođem u svlačionicu, tamo gde su mi svlačionice, samo se uslikam sa njima, ako nije problem, gde je ono tipa on već malo nervozan. Aj, pali mali, a. Jedno milioniti put, vadi mi neku akreditaciju, nema ni sliku, nema ništa, kao samo ime, prezime, tu RTS i to je to. Da. I okrećem ono akreditaciju, tipa vidim da je to s neke utakmice, pitaj Boga kada, on neki datum koji nema veze sa tim. Neko ništa, kao idem pa da probam i sad ja tamo dolazim gde su ono, ko, ono bezbiljnije gleda kao kudare, ko molim vas kao ostalo kolegi neke stvari, samo Bog pijemo ja se. To je ta žvaka, brat. Ulećem tamo. Kad ono? O, tamo opšti haos, ono tipa Opšte ludilo je, ne možda shvatiš da ono tipa svi oni prolaze pored tebe, ti kokrećeš glave, ne znam. Da, brate, ono, gledaš divove, ono, iz Space Jam-a, brate. Divove, znaš, nego, kao tipa ljudi koji su do malo pre kao gledao dole na terenu, kod jedan put svi su pored tebe. Da, ma dok si gledao na CD-ovima, ono, svaki božji dan, ono, a ne. Znaš, i
i ko u jednom momentu prolazi Go Get It, ono... Da, Ludax. Sad ćete upravo vidjeti Go Get It-a, paf! Yo, yo, this one is Shytown's finest. Your boy Go Get It. Sending a shout out to my man Tricky, number one street ball player in Serbia. Belgrade, I see you. Keep working, partner. Čovjek koga sam verovatno cijele te ekipe iz N2-a najviše gotivio, ko koji prolazi, ja ga gledam onako ko... Bukvalno ga potapšem po ramenu. A pritom si engleski razvaljivao, a? Da, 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 moj engleski ekipa na nivou... Znao je da s mene engleskom, to je najbitnije. Da, da, da. U najmanju ruku amaterski, ne? Da. Tako da nemojte da bežite iz škole, nemojte da izostajete i učite te jezike treća. Tako je, trik škola basketa. Gdje ga bukvalno istijem kao po ramenu i pokažem od tipa na njegovu znojnicu, ono na glavi. Skontao. Kako me pogleda, kako zovem? Evo ti klinac. Ono, bez ikakve problema, ja sam već, znaš, ono, moj sreći nigde kraja. Pa do tom momentu prolaze ljudi kojim ono donose pice, donose i sokove, to je uopšte ludilo. Bahanalije. Doslovno, gdje više u jednom momentu prolazi čovjek koji nosi 15 pica i jedva se kreće, znaš ko sa njima. Ko uleće tamo, nosi im pice, ono, čuješ buka, ludilo. U jednom momentu se otvaraju vrata, kada ono, baš veliki hot sauce. To je taj, to je taj. Čovjek bez majicu nekoj trenerci, ko zabudu ovako, pošto sam jedini faktički tu ispred njihove zločevice, ko gleda me, to ništa mi jasno, imam pokazan tipa na donji deo trenerke, nadajući se... Da će ti skinuti. Će skinuti. No homo. Kao, brat. Kao, pokazujem i sačekam, nek uzima šort sa klup i baca mi ono. Čak mi ni prišao, nego je... Da, da, da. Evo ti, brate, samo mi se pomerio da proći da jedem ovu pizzu. Neka, bitno da je ispoštovao. Ko ja koji uzimam šorts, kao, brate, moguće, pritom šorts koji je mokar, ono, doslovno, natopljen, ono, da. Kao, brate, koji car, znaš, ne znaš šta drugo kažeš. Dakle, sam ja to sve na brzinu pokupio, nisam imao mnogo vremena, obzirom sam ove majmune iz obezbiđenja slago poprilično. Da. I sve ono kao trpaš, tipa, pod duksom da se mi izvali, izletim i to je to. Ekstra, ekstra, brate, evo, čuli ste tu famoznu priču o kako se zove, šorcu koji će Dušan sad upravo da pokaže, da vidite o kojem šortu se radi u stvari. Ako ima nekoga ko je bio tada na utakmici ili ko je kasnije gledao neke klipove sa te utakmice, vratno će da prepozna. Ne, ja sam ubeđen, a i vidjet će sad inserte, pokazat ću im ujedno, evo, to je taj šorc. Yeah, evo ga, ljudi, vi nemate pojma koliko ovo meni znači. A sada idemo u potragu za čovekom koji ima hot sauce of dress. Idemo dalje. Šta ostavam, da čarape, patike i Kajla, brate, njegova. To će njega lično da cijemam, da mi da Kajlu i da se kompletiramo, ono. Kajlu već ne mogu da ti pomognem, ali ovo... Ali ne, veze, potrećemo neke druge konekcije, tako da... Ništa, brate, šta ja drugo ti kažem, nego da ti se zahvali maksimalno, stvarno si ispao car i legenda, ljudi, obavezno zapratite ovog lika na Instagramu. Dole ovdje u klipu, evo ispod njega, u stvari na stomaku ćete vidjeti njegov, to, njegov nik. Tako da, bavi se muzikom, dečko, igrao je basket, obavezno ga cimajte i za tekstove, tekstopisace također. Fenomenalan, ima vrhunske saradnje za sada. Vidimo se kasnije, ljudi, idemo sada klopamo. Ja mi ljudi, stigao sam konačno kući, dobro je Tomice. Šti nešto kažeš? Ove, ja bi izgleda i Tomić izgotivio hot sosa ili ga je voleo, samo što ne tada mi kaže, kao što vidite. Tomice! Što si legal na toj šorici? Izgleda i ti hoćeš budiš kao hot sosa, a? Je li tebi hot sosa idu? Je li? Jeste. Jeste, samo ga je sramota sada da kaže. Sve o svemu, ljudi... Jako sam srećan i ne mogu da verujem da sam stigao, znači, do ovog zlata ovde na kojem je trenutno Tomica. To je hot sauce dress, to je shorts iz 2007. godine kada su igrali u Beogradu. I Duša vam je celu priču ispričao, priča je stvarno neverovatna i eto, opet je ta priča završena kod mene. I stvarno ne mogu da verujem, kao i N2 CD-ovi koji su sasvim slučajno završili kod mene, ali sve to sa razlogom, ništa nije slučajno. Tako da, ja idem sad da isprobam taj shorts odmah, pošto sad ću upravo ići na trening. I šta mislite, da li ću uzeti taj shorts? Da li ću uzeti taj shorts, pa normalno da hoću.
Ljudi, ako vam se sviđa ovaj neverovatan video, obavezno bacite like, share, subscribe. I evo, još jedna priča završena kod mene što se tiče Hot Sauce-a. I vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao društvo, Tomice, Maši. Vidimo se.